Večeras u muzeju, na kafi u muzeju, kao što su naši sugrađani navikli, mi to radimo svakog leta kad god nam u stvari vreme dozvoljava. To je malo opuštenije forma, a ovo veče je pogotovo opušteno zato što je reč o igrama. Igrama koje su interesantne mladima, dakle pričamo o izmišljenim virtualnim svetovima, ali sa druge strane igrama koje umeju da budu vrlo ozbiljne stvari i želimo još jednu drugu stvar, a to je da pokažemo kako antropologija čini naš svet razumljivim za sve ono što se oko nas dešava, a pričamo dakle o fenomenu koji je obuhvatio četvrtinu čovečanstva. Da nam pomogne u tome, došla je gospođa Ljiljana Gavrilović, doktor Ljiljana Gavrilović, žena koja je postigla sve što može u nauci, član Srpske akademije nauka i umetnosti, muzejski savjetnik, profesor na fakultetu, dakle prava osoba da nam učini jedan interesantan svet još interesantniji. Ideja je da se ispriča priča o tome šta je antropologija, to je broj jedan, koja se sad proširila i koja ne obuhvata samo svakodnevni fizički život i ovaj svet koji je svima nama poznat, nego i sve druge moguće svetove. Ja sam se bavila istraživanjem u jednom izmišljenom svetu, koji je zapravo samo primer na koje sve načine antropolog može da pristupi ljudskom ponašanju i u kojim sve uslovima. Tako da ćemo večeras pričati o antropologiji igara digitalnih, upravo zato što je to jedno od najzanimljivijih dešavanja u savremenom svetu. Naime, sve više ljudi se igra i sve više ljudi prelazi u digitalne svetove. Čak veliki broj njih smatra da žive tamo, da ne žive ovde u fizičkom svetu, odnosno da im je život u fizičkom svetu manje važan od života u digitalnom svetu. Tako da je to oblast mog interesovanja trenutnog i istraživanja koje traje već neko vreme i koje ću verovatno nastaviti, zato što zapravo ispitivanje ponašanja ljudi tamo nam govore i o tome kako se ljudi ponašaju ovde. Kako ono što je naučeno u fizičkom svetu prenose u digitalni svet i kako ono što nauče u digitalnom svetu, a ne mogu u fizičkom, vraćaju nazad. Jako je široka tema. Ja moram da vas pitam, iako su ovde svi mladi, svi su ljubitelji igara, koliko osim novca igre same preuzele su, jel tako, primati u celom svetu, koliko utiču na mlade, negativno, koliko pozitivno i koliko treba da utiču, koliko, znači, još je ta granica, da li je prešla granica? Pa ja mislim da ja nisam videla nikakav negativni uticaj igara. Mislim da svaka igra, kao i igre u fizičkom svetu, zapravo decu, mlade, a i odrasle, jer je sad igračka populacija sve starija i starija, uči različitim stvarima. Od toga kako da se ponašaju u grupi, kako da rešavaju zadatke, kako da savlađuju problem mnogo puta dok dođu do rešenja, da ne odustaju na prvu loptu, da moraju da budu uporni, da moraju da uče da bi se razvijali. Dakle, to su lekcije koje su jako važne za funkcionisanje u fizičkom svetu. U igrama tipa Warcraft uči se i ponašanje u okviru veće grupe, uspostavljanje hijerarhije, poštovanje pravila, niz stvari koje će kasnije svakome od mladih ljudi biti jako važne u okviru odraslog života, dakle u okviru firme u kojoj budu radili,
to su lekcije za ceo život.